Sa vremenom putujem brzinom svetlosti. I moraš da izvadiš to, to srce iza tebe. To je ukleto. I zato je sad Simi na bolnicu. Ko je u bolnici? Simi! Saža da spako. Dobrovore! Dobrovore, smiri se! Ne uveravati. Ja skupram ona dvom. Ne uveravati. Sve samo ovo futbal moje pamet. Saža da spako. Smiri se, Dobrovore! Nemoj plakati, molim te, nemoj plakati. Ne, neću da plaćem. Saža da spako. Zovi Simija. Nemoj plakati. Saža da spako. Šta je bilo? Maca pojela jezik. Molim? Maca pojela jezik. Saža da spako. Ne znam što da kažem, iskreno. A šta je bilo spakova nešto iza? Paraburgija, deburgija neće. Pararadik, derakija neće. Pitanje... Imate lijepu naušnicu. O, kanal. Kanal. Ti imaš naušnice? Ne imam. Pa dobro. Koliko si ti godina? Lijepa damo, mislim, onako. Evo, malo prije ste me pitali na njemačkom, uskoro ću 19. Pa ja ne razumijem toliko njemačko. On je bio... On zna. To, brate moj. Ili napolje puši cigaru, već. Otkad si ti u Njemačku? 3 godine. Zato što je ovo Hrvatska u Evropu, jel de? I nemaš probleme, a? Da. Možeš da živiš tamo. Da, sasvim normalno, da. A kako je stanje sa koronom? Pa niste ništa, nego bez veze mi je, kužiš da pričamo, ne mogu... Čekaj, šta je bez veze, pa ja sam postavio izu, da bi mi kažeš kao, samo isli. E, ali to isto nije lijepo što govorite da sam skipala jer nisam skipala i onda mi je došlo, 1000 ljudi mi je došlo na stream i vrijeđaju me, znači kakve smo komentare pročitale, katastrofa. Ti se na to pališ, pa to je... Pa ne palim se na to, ali bezobrazno je, znaš. To ti je YouTube, ja bih ga, meni sad lik, kaže, jebim, znači, jebim. Pa znam ja to sve, ali onako nije lijepo još da vi ono palite vatro i što si skipala, znate da će doći, da će... Nisam mislili da si skipala, ili kotaš? A s tim i sam znaš da mi kad pričamo po sat vremena da nas 3 puta zna samo skipati. Dobro, što će mi biti izvinjeno? Znači, obojica, dođite sad, čovječe, Srbija i to je to. Ajde, dolazite. Šta da mi ste svakom? Ajde, dolazite. Aj.